potrudit ćemo se da obezbeđenje trase bude takvo da na prvom mestu učesnici maratona budu potpuno bezbedni tokom cele manifestacije s jedne strane, s druge strane potrudit ćemo se i da ometanje saobraćaja i normalnog života Novosađana bude što manje. Dakle, na delovima trase na kojima ne bude takmičara, saobraćajna policija, komunalna policija i ostali koji učestvuju u obezbeđenju će se potruditi, dakle, da saobraćaj preusmeravaju na ostale okolne ulice kako bi saobraćaj u Novom Sadu ne bi mnogo trpeo tokom odvijanja maratona.